Ćao. Sad ćemo da vidimo. Ok, ovaj klip je ko je od mojih Beyblade-a, najjači kod mojih Beyblade-a će da se bori sada. Svi koji imaju špic, oni mogu da se bori. Ali ima špic. Ok, ali ima špic. Da nađem još jedan gleda. Ok, nema ovaj špic. Ima ovaj. Ja ima špic. Ok, ovi su ovdje. Da vidim još, pa da imam još nekog. A da. Još ovdje. Znači, 4 Beyblade-a. Ovaj klip se zove najveći spin. Znači, on će da se bora, ali ko ostaje je da se vrti dalje. On, znači, pobeđe. Prvo ćemo ko je Guster. Znači, Guster će da se bori protiv Vuka. I ne. Guster će se bori protiv ove Libre. Ovo vidite Libra. Ja bih trebao svoju Libru, kako bi ja bih da mi bude Libra. Ok. Znači, ko sada duže se vrti, pobeđi. Oni se izbore, ali ona tamo se zastavila, to ne može. Znači, spinka dio duže, a ne sve ga sad niste vidjeli 100% ništa. Izvinite. Pa kamera. Gubi telefon. Wow! Čekajte. Moja Libra, kako sam ja sutra pravim Libru, izgubila. A pobedio, čekajte, sad ću da vam pokažem ko je pobedio. Guster. I opet sam se zaboravio kako se zove ovaj Guster. Ok, sad ću ovaj Vukovat i prava Libra. Ko sad pobedio? A ga pušta. On se jako vrti. Povedio ovo, malo duže se vrtirao. Stavio ruku i stopirao. Jer znam da će da se vrti cena. Ok, znači, i prava Libra povedila. A izgubit je. I sad se bori na kraju. Će da se bori. Guster i Libra. Sad ko ima veći spin, znači ko može više da se drži, da se vrti, znači on je pobedio. Odmah u kanal. Ajde. Gdje sam to? Ali ona se bori s Libra. Kako već je Libra. Ok. Prva runda je pobedio. Ja i Fred. Libra. Fred. Ne, Libra. Prva je pobedio Libra. Imamo 3 runde. 2 u stvari ko opet 2. Znači Guster opet protiv Libre. Ako opet Libra povedi, nema potrebe treći. Wow! Znači, od mojih Beyblade-a je ovo najduži Beyblade koji se vrti. Znači, može da se bije, a i da se vrti.
Znači on najduže može. Ifrit. Ok, Ifrit je stvarno veoma dobar. A ja sam to da pravimo varijanciju Ifrita. Zato hajde samo da vidimo koliko je bolja ona varijancija od ove varijancije. Wow, pravi Ifrit je odmah uveđen. To sam kombinovao, nije za ništa. Ali ovako će da stoji tako. Lepo izgleda. Lepo bar izgleda. Ok, znači. Ifrit. Najduži bejt koji se vrti. Na primjer sada da stavim. Ako. Će se vrti, nemam pojma. Ajde da vidimo koliko će se vrti. Wow, vrtio se pola minuta. To je iz pola snage, sam pustio njega. I veoma dobro se drži. Neće do sutra da padne. Ko znam kad će da padne. Samo da vam kažem, uskoro će 1 minut, kad se vrti, valjda uskoro će, da. Valjda još 10 sekundi. Malo već gubi balans. 1 minut se vrti već. Malo ovako se trese. Ali, čega se toliko puno vrti? Sad još više gubi balans. Wow! Wow! 1 minut i 40 sekundi. Wow! Znači, ovo je Blade. Bez bitke, on se vrti 1 minut i 40 sekundi. Bez bitke. I to iz pola snage. Iz cele snage kad povučem, kad povučem iz cele snage, kamera, evo ga sad će. Kad povučem iz cele snage, on će znači da se vrti 2 minuta i 20 sekundi. Znači iz cele snage. Ok. Ovo je bio ovaj klip. Vidimo se. Ćao! I lajkajte klip.